Posle priprema koje su obavljene prethodnih nedelja, izvođači radova juče su krenuli sa asfaltiranjem prostora kod Narodne biblioteke Bora Stanković. Ovde u centru Vranja otvara se još jedan parking prostor za vozila. Paralelno sa ovim radovima je znači urađena i elektroinstalacija koja se nalazi ispod asfaltirane površine. Oko parking prostora planirali smo takođe da uradimo neko zelenilo, oplemenjeno znači travom, zimzelenim biljkama, cvećem. Imam saznanja da je sprovedena javna nabavka uređenja trotoara oko parking prostora, tako da ćemo sva vozila koja se trenutno nalaze na trotoarima, parkirana su na trotoarima, znači ta parking mesta se ukidaju. Dobro organizovan posao dao rezultate već za nekoliko sati. Nikao je parking prostor na atraktivnom i vrlo traženom mestu u centru koji je obišao gradonačelnik Milenković. Šta će time grad i njegovi žitelji dobiti? Ono što je bitno da se naglasi to je da je ceo postupak isfinansiralo javno preduzeće Parking Service. Grad Vranje se tu pojavljuje kao investitor i to je ono zbog čega i preduzeće, javno preduzeće u stvari i postoje, da investiraju u svoju delatnost i na taj način direktno pomognu gradskom budžetu da se relaksira finansiranja, da bismo mi neke svoje komunalne aktivnosti usmerili na drugu stranu. Sada će dobiti jedan uređeniji prostor gde će više da dominira zelenilo i to je jedan dobar čin i postupak uređenja celog ovog prostora gde nastavljamo i dalje da uređujemo i druge prostore ovde u užem i širem centru grada. Tu nije stavljena tačka. Gradonačelnik Milenković najavljuje nove slične projekte. Oni će poboljšati saobraćajnu sliku Vranja i bezbednost učesnika u saobraćaju i oplemeniti gradsko jezgro.